drugari, vreme je za još jednu priču. Ali na početku želim da vas upitam nešto. Da li znate šta je to odluka? Izvoli, Kaća. Odluka je kad neko nešto odluči. Hvala. Dakle, odluka je ono što odaberemo. Odluke mogu biti bitne i manje bitne. Mogu biti dobre, ali mogu biti i loše. U jednoj kolibi na bregu izvan sela živeo jedan stari, mudri čovek. On nije težio za bogatstvom i tvrdio je da je svako propustio dan ukoliko u njemu nije naučio nešto novo. Kada god bi ljudi imali problem, dolazili bi kod njega po savet. I zaista, niko ni u čemu nije mogao da ga nadmudri. U tom selu živela je grupa dečaka. Jednoga dana jedan od njih je rekao: "Hej, drugari, imam ideju kako da nadmudrim starca." Ostali dečaci su se radoznalo okupili oko njega i uskoro su se dogovorili. Sa obližnjeg drveta, na kome se nalazilo gnezdo sa ptićima, jedan od njih će skinuti ptiće, sakriće ga u svojim rukama iza leđa, otići će kod starca i upitaće ga da li je ptiće živo ili mrtvo. Ukoliko starac odgovori da je ptiće živo, dečak će mu samo malo zavrnuti glavicu, ptiće će uginuti, on će pokazati starcu mrtvo ptiće i tako će nadmudriti starca. Međutim, ukoliko starac odgovori da je ptiće mrtvo, tada će dečak samo ispružiti svoje ručice sa živim ptičicom i tako će opet nadmudriti starca. Rečeno, učinjeno. Sljedećeg dana okupila se velika grupa dečaka da prisustvuje ovom velikom seoskom događaju. Jedan od njih je skinuo živo ptiče iz gnezda, sakrio ga je u svojim rukama iza leđa i uputio se ka starčevoj kolibi. Ostali dečaci su ga pratili. Zatekli su starca kako popravlja svoju ogradu od pruća. Kada ih je ugledao, veoma im se obradovao i odmah razmišljao čemu bi mogao da ih nauči tog dana. "Dobro mi došli," pozdravio ih je starac. A onda je pred njega istupio dečak koji je u svojim rukama iza leđa držao skriveno živo ptiče, postavljajući mu već smišljeno pitanje. "Kaži nam, kaži," i ostala deca dobacivala su sa strane zlurado se smejući. "Da li je ptiče živo ili mrtvo?" Starac je odmah razumeo o čemu se radi. Pogledao je dečake, a onda je pogledao pravo u oči dečaka sa ptičetom. Kada je progovorio, njegov glas je bio blag, a pogled pun očinske dobrote. "Dečače," rekao je starac, "da li je ptiče živo ili mrtvo? To od tebe zavisi." Dečak sa ptičetom se samo okrenuo i uputio ka selu. Ostali dečaci su ga pratili. I dok su tako hodali u tišini, razmišljali su o ovim starčevim rečima. "To od tebe zavisi." Kako su godine prolazile, ovi dečaci su sve više shvatali da mnogi poduhvati u njihovom životu zapravo zavise od njihovih odluka. Dragi moji drugari, tako je isto i sa nama. Da li ćemo biti dobri ili ne, to od nas zavisi. Da li ćemo biti ljubazni prema svakome, to od nas zavisi. Da li ćemo izabrati dobar ili loš put, to od nas zavisi.